mjesec dana, možda malo više, mjesec i po dana smo išli, snimili smo balkanski misir gdje smo testirali da li je ukleto drvo, đavolje drvo, da li je stvarno ukleto. Mnogi ljudi misle da jeste. Nakon tog videa nam se desilo dosta, da kažem, loših stvari. Uglavnom šta god loše nam se desi, iako to snimamo u klipu, svi, to jest puno ljudi komentariše zašto ste bili kod drveta, konačno drvo vam vraća, ipak ste ukleti, pravilo vam je kletu. Uglavnom, mnogo ljudi misli, ja malo već sumnjam, možda smo pokupili neku kletu. Ja sam bio u fazonu, hajde to da razrešimo. Sad već kasno, već kraj dana, međutim ja sam bio u fazonu, aj malo da odem na Google i da pogledam da li postoje neki način da ti skineš kletu. Iskočilo mi je bezbroj. Bezbroj stranica. Čak mi je iskočilo kao oglasi, kao prvih pet stvari su bile plaćena reklama. Znači, ovo je ozbiljna industrija, ovo ljudi se ozbiljno bave svojim. I nisam mogao se strpim, želim ono večeras da vidim da li postoji način da skinem kletu. Ja sam već pogledao sajtove i ako se budem smejao, ne smejem se tim ljudima i ne smejem se time čime se oni bave. Smejem se njihovom dizajnu i to smijem da smijem zašto sam ja dizajner po profesiji. Vidoviti Teodor, a? Beli mag. Ovaj čovjek deluje najviše, onako epski. Ovako izgledaju grčki bogovi. Gle, ovo brat izgleda kao ovaj iza. Međutim, mislim da on i njegove slike, zašto? Dizajn sajta je onako jako ono, isto katastrofa, a slika je savršeno osvjetljena. Aha. Komentaš? Čisto sumnjam da se tako lepo ufotkao, a da nije ostalo sajta. A možda je išao kod nekog fotografa. Da je ovako dotero bradu, da nije dotero sajt. Gle, ovo streč ono fotko. Aj jo, brat. Sve su strečove. Ja ovo ne snimam, brate, ovo je previše za mene. Znači, ne mogu, toliko ne mogu, znači nije dobro. Moram skinut kletvu, goco. Dobro veče, našao sam vaš broj na sajtu. Je li to... Da. Dobro veče, pa nikada ovo nisam radio, kako to ide, kako da se posavetujem. Dobro, recite mi u čemu se radi. Pa ima neko tu ukleto drvo, možda ste čuli za njega, đavolje drvo, gumasto drvo se zove. I ja sam išao nešto tamo kao da vidim da je to ukleto, nije ukleto. I išao si da proveravaš? Išao sam da proveravam, malo se pravio pametan. I odlomio sam jednu granu i poslije... I dono kući. E, nisam dono kući, uplašio sam se i vratio sam je nazad. Kasnije. I uglavnom, sad je to već možda prošlo mjesec dana i desilo mi se par nekih stvari. Prvo sam bio... I tebi nije dobro, jel tako? Pa prvo sam skršio kolano. Više mi se kao desilo neke nesreće. Ja se osjećam kao psihički dobro i kao onako energija i to sve se osjećam dobro. Međutim, dešavaju mi se kao neke... da kažem loše stvari, prvo sam kolano povredio sportski, nešto sam ligament, nisam pokidao skroz, ali sam imao neku povredu, pa to mi sad već malo prolazi, pa se bio razboleo. A baš sam imao onako neku ozbiljnu bolest, ono dve nedelje, ako nisam odustao iz kreveta, onako sam bio sva pljakav. Kako da se skinem tu kletu sa sebe, ako imam? A slušaj me sad, poslat ćeš mi sliku svoju i datum rođenja da ja pogledam i zovem te za nekih 10 minuta. Tu na Viber da vam pošljem? Da. Hvala, prijetno. Oh my god, ti nisi normalan! Hoću skinem kletu, nemoj smeti! Slikam bez kačketu ili s kačketom? Bez. Možda se ne smijem, a? Jako mi smiješ. Ljudi, ništa si i vi smijete, nije lako skidat kletu, ne vedem nikom. Nemam se smeti, učiti da zove i ti isto imaš kletu. Nemam se smeti, ovo je slikam. Nemam se smeti. Znaš, prepozna me. Desit, sad si ja pa uveć gledala se klip. Zove za 15 minuta. Sam neizvjesnost, brate. Ovo legalno uopšte, brate. Ovo? Ne znam. Halo? Halo? Ima, pokupio si, ali jesi ti to drvo vratio nazad? Jesam, da. Nisi ga trebao dirat. To ti je jedno iskušenje, razumeš? Šta treba da uradiš ovako? Ti treba da se odradi par rituala koje radim ja. Naravno, ako budeš želeo da uradimo to, da tebe, lično tebe zaštitimo. Imaš u sebi sada tu negativnu energiju, razumeš? I ništa ti ne ide za rukom. O, Bože.
Ne, zato što si njega povredio, razumeš? I otkinuo si njegov deo tela. I to je njega zabolilo. Znači, on udara tamo gde tebe boli. Treba da se odrade ti rituali, narukvicu ćeš morat nositi jedno izvrsno vreme. Ne izvrsno, nego malo duže. U suštini ovako, ritual mora da se odradi, drugačije se ne skida. Razumeš? I naravno, ja moram da platim da se odrade molitve poput mira i spokojnost. To 100 evra uzmem ja za materijal. Posle to, kad tebi bude bolje, onda ti koliko budeš častio, to je tvoje. Moraš da odradiš ili nećeš imat mira, veruj mi. Uf, ja moram malo da razmislim, nemam sad trenutno 100 evra pri sebi, nisam znao da su te cifre u pitanju. Da. Okej, okay, da su u budućnosti kada budem mogao da vas onda kontaktiram. Pošto sad nemam mogu trenutno. Može, naravno sam, nemoj čekat dugo. Hvala mnogo što ste izdvojili ovo vreme za mene, jer sam dužan sad za neke ove konsultacije, nešto. Ne, kad počnemo skidati, onda. Hvala puno, crc. Pozdrav. Prijatno. Fuuu, 100 evra. Nije worth. Pa nije. Mogu ako ne, daj mi se 100 evra nikad. Hvala njoj, brate, ali 100 evra mi je previše. Mnogo mi 100 evra, brate. Napet ću sad malo pauzu pa ću vidjeti da li ima neki drugi plan. Oh my god. Koji je većina svojih problema što sam rešio je tako što sam nešto tražio na YouTube-u kako se radi tutorial. Našao sam tutorial koji je za džabe. No nije skoro za džabe, moram neke stvari da kupim, ali naš sam tutorial koji je dosta jednostavan i ne košta 100 evra. Tutorial kako skinuti kletu. Moram da idem do drveta da bi skinuo kletu. Tako da vidimo se tog dana kad budem skupio hrabrost da idem tamo ponovo. Jer god se ja sam rekli, ovdje se više nikada nećemo vratiti. Da. Ako budem neko životu mora da prođem ovuda, samo ćemo ono otići na drugu traku. Pošto neću da imam nikako više posla s ovim drvetom. Šta smo otkinuli grane, brate. Oj, joj, brrrr! Snimaš to? Snimam. Nismo dugo čekali, bukvalno sledeće jutro krećemo, znači, na ukljeto drvo. Ja se jako uzbuđem, baš sam uzbuđen zbog ovog klipa. Sad idem da kupim opremu za skidanje kletve. Gledaj, ide s nama. Hlad se tresinjemo, ladno. Ladno li? Uvoljom, mali. Kažeš na bars malo masti. Evo nabaka, kupili smo ljubičastu posteljinu, zelena sveća. Zelena sveća i cimec. Ako malo da stavimo onako flor negde, sigurno ga ima. Nema zelena, mora biti bar jedna zelena sveća, nema plakat ću ko nemo naći zelenu sveću. To, ovo je moja kleta, da nemo da nađem sveću zelenu. U tri prodavnice ne možemo da nađemo zelene sveće. Ovo je komično, idemo sad u petu prodavnicu. Znači neko se sprda sa mnom, da li nema zelene sveće, sveće. Jes. Ovo izgledaju mistično. Ko mi ova ne skine kletvo, neće nijedna. Nema! Opa. Stvarno nema zelena. Zna sam. Na kraju bolje će biti da sam dao ovo 100 evra. Pa iskreno sa ovim gorivom će biti 100 evra. Gledaj, ima i neko majliju. E miriše. Odlično. What? Vidi ga još piša! Vidi ga piša! Pa vadi ga napolj, ajde. Stani! Aaaa, nemoj pišit po kolima! Hlad! Ne, šoram po autu! Oh my god! Hlad, ima kletvu, ne, hlad je kletva! E, bar smo na promovici, možemo opre kola, brate, oh koja je slučajna. Sad ćemo s tomo, smrdiš li pišat ćemo? Imamo kletvu, definitivno. Ovoj put je propast! Asi šura, brate! Pita se nego like što te je rekao, ali imam je opro. Goc, kako ocenjaš ovo iskustvo od 1 do 10? Jedan. Osjećamo hlada kući i goca se presvuče i onda žurimo, jer ovo će biti trka sa vremenom. Sveće i ove stvari koje smo pokupali su nam oduzeli 40 minuta neplanirano. Tako moram doći prije mraka, ne možemo snijat noću. Sad mi je savršeno jasno zašto je pišao. Zašto? Popio je litru vode od sarme. Sve je popio! Šerpa stoji na sred stola suva, a bila onako puna vode, razumeš? I popio se lik na stol dok nismo bili tu. Da, nije čudo, vrata, litru vode je popio, pa ja piša, vrata, na snegu mjesto. Ne! Ovaj klip ima malo veze sa balkanskim misterijama, pa
Sada da vas pitam nešto za sljedeću epizodu koja se sprema. Da li možda bude lična misterija? Recimo, meni neko krade kola i ja pokušam da nađem ko je meni ukrao kola i ja nađem ko je meni ukrao kola. I to bude dramatično i strašno i sve. Da li to može da bude kao epizoda Balkanske misterije, da bude lična misterija? To je moje pitanje. Znači, napišite dole u komentarima. Sićo, drž se vampira i demona ili Sićo, šta god ti misliš da je misteriozno može. Google Maps vozi Land Cruiser. Ja ne verujem. Ali ni, možda nije Google Maps, ali je Land Cruiser. Nisu kamera, ali šta je ovo? Možda jest kamera. Nije, brate. Nije, nema nekdo objektiv, nema. Šta on vozi? A to neka policija viš da ima. Ima ovo. Mene magice prpa prpa. Kad se rešimo kletve, on će ti reći koja je moja najveća kletva. Za mene neko možda mi baci, to mi je bila najveća kletva. Šta je bilo najgore kletva tebi neko baci? Da sam alergična na pse. Aj, aj. Približavamo se drvetu. I znači, uopšte mi se ne ide. Dok sam se namočio da kupim zelenu sveću, brate. Sam je mnogo gore nego prvi put. Ozbiljno? Jako, nervirano. Jer me spradaš ili? Ne, ozbiljno, ozbiljno. I zato što drvo je tako u nekim njivama, nema ni civilizacije, ništa, brate, sve je tako. Moram, ja nisam planirao da će ovo biti creepy klip. Nerviran, brate. Ja sam vidio smiješan klip, skidamo kletvu. Eno ga. Su slušali? Eno ga. Nisam slušali, eno ga. Uuu, ali gadno i dalje, uuu. Nervira me, odrvo. Uuu. Nije da će ovaj čovjek da ide dalje od njega. Vidi, vidi ga, ide skozu drugu traciju. Ma ne, i da li će, brate, zaobišao ga, brate, ne vidi. Gle, tu neku kuće, čovječe. Tragovi kuće njima. Uff. Gde si, creeperu, uuu. A ti si ti prošao njega? Ma ne znam, i prošli put sam ga prošao. Pa što si ga prošao? Navika. Da, daj mi upaljač. Gde je upaljač? Tek. Joca upaljač. Da. Sjećam se kad mi Joca davao upaljač, bio sam zvučan, tako će meni upaljač u životu, ništa nisam zapalio. Joca spas od moje kletve. Da pa. Sve. Sve kaj je prazan. Ajde. Ne sprdaš, ti se rekao da imam upaljač. Pa rekao sam da imam. Nećemo moći da ovaj klijet poteramo. Ne znam sprat, pašće mrak. Ajde, probaj još više puta, ću ja da probam. Da je onako malo jako ga, brate. Opiči ga. Ono, znači, valničko ludo, prazno je ovo. Ma idemo kupimo upaljač, ajde. Ne, pokida sam masku, brate. Kupio sam zeleni upaljač. Da se provjeri da ovo radi. Prolazi u kolima. Ne znam. Vidi, ova kola obilaze! Oh my god! Negativna energijo! Napusti me odmah! Sve neprijatnosti nestaju. Ladno u pola rituala se gasi, gotovo. Ne. Samo dobro seća i pozitivna energija mi dolazi.
Završili smo ritual, sad samo ostaje da zakopam sveću kod drveta. Ajde. Ja ne smijem, ja to da ovde snimam. Ajde. Šta je to iza tebe? Majmunija, neš me dva put zezmati. A sad te ne boli koleno? Malo me boli. Pada snijeg, pada snijeg. Koliko sam se smrza. Ja isto. Čije ruke me bole, bole me prce, boli. Da, je jako scary. Ajmo kući. Znači, rekao sam prvu rečenicu, zapale sam sveću, sve je bilo okej. Okay. Odjednom počeo duvo vetar. Znači, vetar nije ni malo duvo. Da. I hladno. Znači, toliko je bilo hladno odjedno i sneg počne da pada. Da. I evo, je li moguće da sneg pada sam kod drveta? Evo sad ne pada, sad ne pada, ne pada sneg. Sam kod drveta pada. Jako čudno. Zbogom drvo zauvek se, rešili smo se kletve. Ja ne vjerujem u kletve, ali ako postoje, ako ih ovo nije skinulo, neće ih ništa skinulo. Ako nam se desi nešto loše posle ovoga, to nije kletva, to samo smo mi glupi. Još sam ti obećao, čim skinemo kletvu, kažem koja bi meni bila najgora kletva. Koja? Moje dupe možda priča. Priča samo u određenim situacijama. Tvoje dupe? Moje kao dupe. Srpske priče. Da. Dere se Dario pre nego što ja prdnem. Gde god sam, ako želim da prdnem, moje dupe se dere. Dario! Ne mogu nikad prdnem više u prodavnici, u supermarketu, kad sam u kolima s nekim, razumeš, kad mogu da sakrijem. A kad sa mnom onda okej, okay, a? S tobom, brate, ti me stalno, Dario, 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 eee! Tako biš čuo stalno. Ti nikad ne bi zaboravila kako se ja zovem. I pre toga. Uvek se naglasi, Dario prdi, tako. Ali moram viče, Dario prdi! Može, dobro. Dario!